Koliko dugo sam bio u onoj sobi? U redu, hajde da počnem iz početka. Šta je poslednje čega se sećate? Ja sam iz policije. Pokušavamo da vas identifikujemo, ali ne znamo vaše ime. Da li vam ovo nešto znači? Razgovarali smo malo, prisećate se. Spavali ste na klupi. Kako se zovete? Smirite se. Zašto ja? Šta ste mi uradili? Ko ste vi?